I pozdrav ljudi, ja sam Vorde sa kanala Choji i tu je Kristalika. Da. I rešili smo danas da snimamo World of Warcraft. Evet dinler. Da, World of Warcraft. Baci baš. Traži mi. Nikoš mi tribu. Žalim. Hoćemo Huntera ili Rougea? Huntera. Da staneš Rougea, može. Probat ću. Golden. Okej. Sad će oni da koncilaju. Koliko Hunter ima HP. Nemam. Vidiš gdje je, možda ga sviđa. Bacio mi Selan sad. Koji? Zašto ne mogu da ga... nisam ni stavio target. 70k sam odvalio, vrate. Bravo. Consider. Jesam ti rekao da se... Bravo. Prvi win. Druga runda isti protivnici. Lažeš. Opet lažeš. Lol. Sad ćeš sve gajbeti da nosiš. Šta će da? Ma... Fora neka. Ne znam. Opet lažeš. A daj prestani više. Nije smiješno. Jesi ti to rekao za moju foru da nije smiješno? Da. Sad ću da izađem ovdje. Let's go. Ovaj Hunter izgleda ne zna da se štiti, samo zna da mlati. Pusti prvi čela, ovo je samo pa ti čaša. Ti uradio zadnji šat, Rogue. Da. Sa Frostfire Boltom. Vidim gdje je Hunter, pusti ja ću. To nema uopšte nikakve logike Frostfa. Probaj. Sada tvoj. Tako je da. Frostfire Bolt. Stvarno ne razumijem. Već se zbunio čovjek. Nismo ni stigli da mu udarimo. Već je lučka. Miški, ajde, možeš ti kastaš, ja samo među sermaju, ne mogu utječiti. Kruži ja. Sad ga stane ako možeš. Tako. Njegovi pošnici će me ubiti. Oj. Je. Opet krave kila. Šalim se. Nego moj je bio ono zadnji crit pa. Disciplin. Hoćemo njega? Sve jedna mi je. A Disciplin Priest ima dobar rapsor, ali? Nema. Ima. Zezni si. Diska. Disciplin Priest ima dobar apsor. Mislim, možda baca apsor na Paladina i plus Paladin kad mu baci Hand of Protection. Nikač. Ajde, idemo mi pristup. Brzo ćemo završiti, nadam se. Samo gledaj. Šta se dešava s damage-om? Diva. To nije. Slam. Ja nisam znao da ti misliš. Pardon. Rekao sam ti da ima
A? Sad na paladina. Naravno. Ne može nam ići. Nisam bio u... Gledao sam. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Hvala što ste gledali, ostavite like, subscribe, sve. I posjetite Najmirov kanal, daću vam link kada on napravi kanal uopće. I to je bilo to.